Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu otvaramo raketu Kuba. Ta raketa, znači, ja mislim, do sad mi nismo imali veću raketu, znači mislim da je negde oko 10 eura, nisam siguran. Mnogo je velika raketa, mnogo je teška, ne znam tačno koliko, ali je nebitno, najveća je koju imamo. Gledajte samo, ljudi, motor koliki je. Znači, baš je veliki kao pojedine rakete cele. Mnogo dobro izgleda ovako, sad ćemo polako da je otvorimo, da vidimo šta se tačno ima unutra i koja je tehnologija, znači, za ovu najveću raketu. Ljudi, sad ćemo prvo skinemo ovo drvce, ima neko kserče tu, to pa prvi put vidim. Malo je kserče, mora pazimo da je bacamo da se ne zaturi negde. Aha. Znači, to drvo prvo skinemo da nam ne smeta. Evo, onda da vidimo šta ima ovde. Sad u motor ljudi ide ovaj poklopac, znači fitilj, pogledajte fitilj tu kako već gleda. Na isti princip je kao i ostali, samo što je mnogo veći motor. Sad otvaramo ovaj celofan da skinemo, da možemo da otvorimo raketu. Sad pokušavamo skinemo ovaj gornji deo. U mamicu ti. Da li se uopšte skida gornji deo? Nema veze. To ćemo posle, ako se skida nema veze. Znači motor se kao da sve rakete odvaja. Evo ga motor. Au, ljudi, koliko je ovo dobro. Gledajte koliki motor. Lele, ovo cela kola možda povuče, brate. I ljudi, pogledajte, znači gori motor, evo ga fitilj, znači gori, leti gore. I onda kako dođe ovaj deo zadnji, tu da izgori, tu nije zatvoreno. To i dalje, tako izgleda ta materija koja gori. I onda to, kako bude sagorelo, pređe na ovaj deo unutra koji puca. A to je, mislim da je u neku kesicu, kao što smo prošle godine vidjeli. Sad ćemo da vidimo tu unutra kako je. Ali mislim da je kesica. Sad ćemo mi da otvorimo i taj deo tu. Ali ne znam kako, brate. O, neka opasna raketa, brate, dobro je. Dobro dihtuje. Kvalitet. Ne može, otvorimo, brate. Au, brate. Evo, skidamo gornji deo. Bilo je baš dobro zalepljeno. Znači, kao i ostale, znači, evo, samo do ovde je ta petarda. A ovo je napravljeno čisto onako, da bi napravio veličinu. Evo, otvaramo je. To se lako cepa taj deo, ali ne možete cepa kad je zatvoreno sa svih strana. Kao što sam rekao, tu je ta kesica. Ta cela petarda, znači, je smeštena u kesicu, sad ne znam što, vjerojatno ne znam, mislim da se ne raspadne šta, ali ta kesica je utopljena u baru, tako da se odmah i ona zapali, tako izgleda. E, da vidimo sad šta ima u tu kesicu. Sad ćemo da otvorimo polako, izvadimo odavde. Evo je. Znači ovde nema ništa, poklopac, ništa posebno. E, ljudi, ovde je svo, sav baruti, sve što, gledaj, za obična kesica zavezana, to pa baš čudno. Mislim, ne znam baš kako kesica da bude tu, brate. Evo, odvezali smo je. To u zelene kesice, obično ne. Pogledajte, ljudi, šta ima unutra. Znači, mešovito, brate. Mešovito i to baš dobra količina. Gledajte, kao rezanci neki, ne znam šta je, kuglice, loptice, baruti i rezanci. Taj barut rokne, onda zapali sve ostalo, ovo ostalo i to daje svaki ovaj... Svaka kuglica daje poseban efekat i to se napravi dobra raketa. Inače, ljudi, to je bila raketa Kuba, kao što sam već rekao. Možete da je nabavite u Mirnovec prodavnicama, za nekih možda mesec dana se otvaraju prodavnice, tad možete da ih nabavite, sad teško. I ono, to je bilo to. Ako vam se svidio klip, subscribeujte se na kanal i vidimo se u novom klipu. Ćao!